28. sedmica 8. odborničkog saziva Skupštine opštine Raška, vrlo bitna sedmica, s obzirom da su se usvajali izveštaje javnih preduzeća i ustanova, takođe i planovi, preobimna, međutim, kako je tekla sedmica, počeli smo sa 30 odbornika, usvojili smo dnevni red, prije usvajanje dnevnog reda prešli smo na 28 odbornika, tokom sedmice je bilo oko 23 odbornika, znači da je palo interesovanje odbornika možda zbog ovog lepog vremena za ozbiljnost ove sedmice koja smatramo da je vrlo bitna. Izveštaji su trebali da se usvoje do 30. marta, usvojeni su na veću, došli na skupštinu, bilo je zamrke zato što nije održana i vanredna sedmica koja se trebala održati sa ski klubom i odbornicima Skupštine opštine Raška, međutim na inicijativu predsednika rukovodstvo ski kluba je zamolilo da to bude nakon uskršnjih praznika i iz redova opozicije su neki iz redova opozicije Demokratske stranke, dva odbornika su napustila i prisustvo sednice, tako da su shvatili možda neozbiljnost usvajanja izveštaja za javno preduzeće i ustanove. Smatramo da je dnevni red stigao na vreme, izveštaje su dati poslati na vreme, znači imali su rok 6 dana da prelistaju izveštaje svih javnih preduzeća i ustanova. Usvojili smo izveštaj o radu opštinskog pravobranilaštva za 2017. godinu, plan i program rada javnog pravobranilaštva za 2018. Izveštaj poslovanja JKP Putovi, JKP Raška, takođe Centra za kulturu Gradac, Sportskog centra Raška, Turističke organizacije, Centra za socijalni rad i takođe Statut Centra za socijalni rad. Ostale tačke takođe bitne koje su se morale naći danas na dnevnom redu zbog njihove realizacije. Nešto što bi odvojila takođe to je predlog odluke o pristupanju pribavljanja nepokretnosti za izgradnju zdravstvene stanice u naselju Suknju, to je neka procedura koja i dalje traje, koja će vrlo brzo, nadamo se, ući u realizaciju samog projekta. I od 25 tačaka, eto, imali smo izveštaj Saveta za zdravlje za 2017. godinu, gde je izvestilac bila jedna od članica Saveta za zdravlje. Što se tiče izveštaja, usvojeni su velikom većinom, kretali su negde oko 20 odbornika je negde bilo jednoglasno za izveštaj o radu opštog pravobranilaštva, takođe i planog programa javnog pravobranilaštva za 2018. godinu. Ovo je poslednja sednica koja je održana pred uskršnji praznik. Naravno, poručili smo odbornicima da se odmore za ove praznike, jer naravno nakon uskršnjih praznika čeka nas nova sednica sa novim tačkama i odlukama.